Kada se približe poslednji dani kalendarske godine, svako od nas poželi da naredna bude bolja, da nam donese sreću, uspeh i lično zadovoljstvo. Uz osvrt na prethodnih 365 dana, stanovnicima Šida uputili smo pitanje po čemu će pamtiti 2022. Ovo nešto situacija malo s tom krizom, eto potom ćemo 2023. i po suši. Pošto radim zemlju po suši, kako smo nastradali sa sojom, to ću najviše pamtiti. Baš mi nije bila nešto naročito lepa. Očekivam da bude sledeća bolja. Ova će biti bolja i lepša. I iduća. Ja ne znam, ništa posebno, iskreno. Po tome što mi se rodila unuka. Ne baš po lepom, ali eto, ipak nek smo zdravi, nek smo svi dobro. Uspešna i zdravi smo bili i sve najbolje. Kako su očekivanja za 2023? Ne verujem da će biti šta bolje. A možda i da bude. I najmlađi se raduju novogodišnje noći, posebno ako je Deda Mraz najavio svoj dolazak. Da li si pisao Deda Mrazu i šta si poželeo? Da. Šta si poželeo? Fudbalsko, ne bojice. Da. Šta si poželeo? Blokčić. Pisao sam mu i poželeo sam globus. Da li si pisao Deda Mrazu i šta si poželeo u novoj godini? Sve najbolje svima i da svim budemo srećni. I to je ono što je najbitnije. Šta si ti poželjela u novoj godini i da li si pisala Deda Mrazu? Pa još nisam napisala, ali da budemo svi srećni i zadovoljni. Kažu da su želje i snovi ostvarivi ako dovoljno verujemo u njih. Ponekad samo moramo dati priliku da nas sreća pronađe. Ekipa Kopernikus Televizije Šid želi vam uspešnu i srećnu 2023.